Oh my god! Ima da plaćaš alimentaciju 5000 evra mjesečno. Ali ti si rekao da je da čekaš da imaš dijete. Pa ne s tobom. Pogledaj to u stomačinu. Da, treba da se ispiškim na ovo. Ne mi reći se pojavljaju druga crta. Pa nešto je mutno. Možda te čeka test za trudnoću u kutiji. Nisam ja za vezu, ja ne mogu ovo majke, uveri pretoš. Ja, ljudi, ja ne znam što da radim, majke mi. Ja, kako ona može da bude tako srećna? Pa šta je? Kako pa šta je? Pa možda si trudna, jebote. I ti nisi srećan. Kako budem srećan, jebote, s tobom? Biće nam ružna deca. Pa ako budu na tebe. Zavisi ovako izađe mali crnac koji liči na obija. Jel zločin da te ja ono kao odemo na MMA i kao sparingom i ja onako nabodem u stomak nemoj i kao ups. Nemoj da ja jesi odvratan. Da. Ja ne znam majke mi baš... Sutra ujutru radimo test. Sutra će da piškim oni štapić. A jesi ti sigurna da postoji šansa da si trudna? Da nisi samo debela ili da. Recimo ovdje su ti se nakupila govna možda. Bukvalno mi je stomak ravan kao zid. Pa nije baš. Brate, meni se čini da se ovdje neka govna, ovdje se skupila. Jo, njoj je do smijenja, do smeha. A to je bio njen plan. Cap, dete, uzme mi sve pare što imam i čao. Pa nisam sama sebi dijete napravila. Zato je ono što smo iskoristili kad se snimao prank. Ubušila sam ga. Ona je uzela. Šta? Ja to smešno, razumeš, ne mogu ljudi, ja nisam spreman da budem otac, nisam spreman. Rekao si da jedno čekaš da postane... Pa sad kad je to tako blizu, nisam spreman! I ćemo ga nazvati Lazar. Ne. Ako bude čerka, zvaćemo je Lazar. Nije samo to što je ona trudna, pogledajte ovo dete. On ima zarazni kašalj, znači gledajte, moramo da ga inhaliramo ovim medom. Moram ja da ga inhaliram jer ovaj budući tata ne zna to da radi. Ste rekla budući tartar? Imamo ovog medu, imamo ovog psa, ovog medu, malo je mali retiran izgleda. Ovi je si spreman za inhalaciju. Kakav je? Darth Vader, crni je njima. Ja sam ovdje probušio rupu zašto sam iku desta, ne mogu odavde da doprem. Ti si poremećen. Hoćeš da vidiš koliko si glupa? Koristila sam fiziološki i znam kako se koristi. Koristila sam, evo ti. Probušiš ovdje. Ok. Ne može da se probuši. Da, može. Koliko je lakše ovdje, gleda. Ok, ajde. To sipaš ovdje. E pa i sad ovo. Znači ostavljamo špric ili... Kako bi ti rekla? Špricaljka možda. Špricu! Aha, špricu! To dobro, špricu! Budi dobar pas da ne bi bilo batinanja. Zaključimo za uši, op. I sada uključi. Kako se pa? Tvore. Oh! Purnjaš mali, purnjaš. Vidiš da se ne plaši. Gdje se ne plaši, želiš da pobegne? Nešto nije dobro, izlazi na sve strane. Ja se stvarno nadam da ja radim ovo dobro. Jer ako ja izbacim ovaj klip i ne radim ovo dobro... Svijet! Kao zovite Leviatan, pogledajte momka šta radim. Vidiš se, zašto mi je rio? Bobby! Kakav je sladak. Ne. A, tamo izlazi zašto on zapuši ovdje nosom. A, moram da ga držim. Aha! On je zažvirio, djeluje kao da uživa. Zašto piše leki, evo te, valjda će mu pomoći. Koliko je smiješan! Završili smo inhalaciju. Bobi je bolje! Ja nisam ni blizu toga da budem bolje, ljudi. Tek sutra ujutro ću saznati da postajem tata prase. Kakva guzica. I mi da će naš sin da ima takve dupe. Zavisi pokupi dupe i sise od tebe, a pokupi mali kurac od mene. Koji bi to bio bedak? Kusmar. Baš. 0-0-0, danas mi je rođendan! Šta si kupila? Vidite što će, raz u ponoć. Ajde, ćeš da si još ti za svoj klip? Da, naravno. Kako sranje od devojke da ne mogu da iskoristiti to za svoj sadržaj? A čekaj, a mogu da snimim onaj poklon koji ide posle uveče? Za drugi tube. Može. E, pa ne nosiš Bruce? Ja spremam za večeras. I ja kako te vojim! Dobro, ne toliko. Ljudi, plaši se da ne dobijem dete! Ostavit ću te, Erika, zbog svega
toga ja se ostavim kako dobijem dijete. Eto, sam da znaš. Kolika stopala imaš, jebote? Boš, ne, no što pričaš. Ne, ugledao sam dupe, pa pomislio sam na stopala. Še, ostavila bi me kad bi dobila dete? Da, ima da plaćaš alimentaciju 5000 evra mjesečno. Jesi ti rekla elementaciju? Ozbiljna sam. Koliko? 5000 evra. Što 5000 evra? Pa minimalno. Što? Toliko imaš para, valjda imaš 5000 evra za alimentaciju za svoje djete. Za tebe imam 15 evra. Godišnje. Možda budem ono kao neki ono tata crnac i pobegnem od kuće kao ostavim porodicu. Ej, ljubav, imam neki sastanak. Nikad se više ne vratim u stan. Jesi odvratan. Ti bi stvarno to uradio. Da. Ali ti si rekao da jedva čekaš da imaš djete. Pa ne s tobom. A nemoj da se... Ej, nije još došlo to vreme. I kako ćemo ga nazovemo? Hoćemo Lazar. Lazar mi je baš moćno ime. Pa nije mi nešto. Volim tri Lazar i dislike. A ko je biti muško? A ne znam iskreno. Pedro. Nije, o kojoj su pričali? Za žensko bi možda Una. Pozdrav za sve Une sa kojima sam bio. Ne sve se zove kao ni jedna devika s kojom sam bio. Pa onda je prosto nemoguće dati ono ženskom djetetu ime. Koji sam ja šmeker, alo! Alo rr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 
Jao bože, ne govori to debilu, jedan poremećeni. A, čerko, ako gledaš ovaj video, tata se šalio. Ti si budala. Ja ću bude najbolji tata na svijetu. Pa onda jedno čekamo bebu. Oh. Ej! Ljudi, baš je dobro da je... Alo! Alo, bolesiku, stani bre! Šta? Pa nagrepša si muda. Ajde, našti majka. Hoću ja da ga naštimam. Inače, baš je dobro da je, da je kad je rođena sve me sluša, radi sve što poželim. Tako da, je li ovo... Sama sam se ponudila za masažu. Je li ovo happy ending masaž? Vidjet ćemo. Jel mogu da biram? Možeš. Opa! Jednom u godini je rođendan. Joj, znači ti da se usereš ako budeš trudna? Pa hoću malo. Malo? Malo. Malo? Hoćeš ti i tata da budeš. I kako ćeš da reaguješ? Pa ne znam, ne mogu ja sad uopšte u glavu skontam da postoji šansa kao da je to, može biti opcija, mnogo mi je čudno. Da si trudna? Da, bukvalno ne postoji mi opcija kao u glavi da je moguće to. Pa ćemo da odegramo bebu. Pa hoćemo. Pa ja hoću. Pa onda hoće i ja. Stvarno? Stvarno. Ovo će budi maj unuk. Jel ti baš ćeš da budeš ono mlada seksi mama? Da, ja baš želim da sam mlada mama. Da? Da, ako ne dobijemo sad bebu, pravimo sljedeće godine. Oh my god, help please. Mogla bi i ti da se skineš? Pogledaj to u stomačinu. Ajde, ti baci to unutra. Nemojte ni da umajte. Da ga nazovem Sava. Ne. Ja se usro, ne znam šta da radim. Realno da kažem ljudima da mi kao poklon za rođena ono kupe kolice i kreveta za bebu. Srećan, srećan rođendan, još dugo. Ajde, brzo, brzo, brzo. Plašim se. Ne, plaši se, dođi. Da otvorim? Može. I popravila sam medu. Ej! Pa nemoj da plakiš. I od oboje sam popravljala i medu. Ej! Ej! Bobby hoće da ti pojede tortu. Faki! Ajde prvo zamisli želju Dunji cvjećice jer će nam iskapat tortu. Zamisli želju? Da, zamisli želju. Da se otrudi se Šta da sutra nisam? Nisi trudna. Aha. Jesi neki? Možda te čeka test za trudnoću kutije. Bože. Si vidio nekako ovako? Nisam. Nisam se ni ja vidio. Ove, manje. Nisam ja za vezu, ja ne mogu ovo majke, ovo meni preteško. Znači ljudi, Anja mi je dala svoj poklon, ja se isplakao ko pička, to sam ja namjerno odglumio za klip. Ej, jel stvarno? Ja sam Alfa.
Pa deso, glava za klip. Ono ne može Leonardo DiCaprio da odglovi, a ne baka prasenja, ote. Znate koliko me raznežila, stvarno sam ono postao jaje. Nekada sam bio alfa, razumiješ, bio najjača glava, cimam sve ribe, ludilo mozga. Gledaj sad, brate. Bobby hoće da ti pojede tortu, poki. Jedno za slatko. Papuč. Jo, bože, znači ja sam dunuo svećice, poželao sam želju da ne bude trudna sutra. Jel stvarno to bila želja? Majke. Stvarno. Pa šta drugo je poželjka, sve drugo imam. Vidjet ćemo sutra kad se bude ispiškila po testu da li želje i svećice zapravo rade. Ako ne bude trudno, znači da rade definitivno, ljudi, obavezno poželite želju kad duvate svećicu, a ako ne rade, duvajte kurac. Znači ja sam ga izduvao najviše ovdje. Ali tako je kako je. Ja da otvorim. To jaje, imam koroni, daj mi osjećaj vidim. Pa daj mi je borbe, mi za ovoga poželim. Hvala ti, vrati ovoj. I ja to iskazio si od tebe. Ovaj dan ne može da bude bolji, gledaj. Neki ljudi imaju obezbeđenje, ja imam iznenađenje. Ja moram da te vodim za drugi dan iznenađenje. Sad. Realno najbolji je rođena do sad, mogu da kažem. Mislim, vrat ću biti još bolji sad kad vidim tvoj rođen. Sad kad vidim tvoje iznenađenje. Ako se više svi dvajni drugi iznenađenje, no ljutit ću se. Jesi ti realno? Ja sam. Kodi slonak. Da, otkazajte kao, sklonite slonak. Vraćajte žirafu. Vraćajte slonu u Indiju. Zamisli su im doveli slona, pa iskreno više bi se iznenadio. Anja, majke mi nismo slona doveli. Ali leopard nije isključen. Gušter. Jesi mi neke kure zašio? Vrate, ne pričaj to. Ti baš hoćeš meni da pohvališ večer večera. Igore, ko je tebi kurac? Stvarno ne? Ja stvarno evo da... Kaži kure. Nema kure. Ne znam kome to pada na pak. Iz Indije. No joke, no joke. Evo ga iznadženje. Trudna sam. What the fuck? What the fuck? Što si kurva? Ladno će mi dete biti crnac. Ljudi, prelazimo ovom peškog prelaza. Ovo je stvarno uzbudljivo uzbuđenje. Uzbuđenje, iznenađenje. Hvala Igore za moj plan i poklon. Ja ti se obavještavala, a ti meni ništa nisi rekao za tvoj plan. Jer ja ne znam. Znači ti samo posrednik ovdje. Ja znam za kurviš lona, ali to morate da... Ovo nije moguće, majke mi, brate. Ovo je rođeno se pretvorio u noćnu moru. Šetnju da se jebavaš. Da, da, nažalost u prvim putu mora da se. Ovaj rođendan se pretvorio u noćnu moru. A moguće to pričaš? Da! Bukvalno je toliko prelijep rođendan imao i vidi sad šta si uradio. Znači ću ovo da pamtim kao najgori rođendan u životu. Naaa. Pa jebi ga, Igor je sjebao se. Naaa. Sve je sjebao, Igor. Eno, vidim ih tamo kod groblja. Pa što mi ne reći, idemo na novo groblje. Imali smo da isečemo, ovo je najduži mogući put do novog groblja, Igor. Sve je bilo spra... Tebra, znaš koliko teško držati slona? Ja vidim ljude tamo. Jao, vatromet, kapiram. Ko ti rekao da je vatromet? Pa mislim, tu se puštaju vatrometi uvijek. To treba da okačimo story kako prvi put zajedno gledamo vatromet. Dakle, kako smo slavili. A ja! Veći pre! Ti si imala svoje izređenje. Kao na mene.
Alo! Ljudi! Izvucite slonove sad! Znači, komšije, izvinite, molim vas ako gledate video, rođendan mi je, jednom u godini, ne zamerite, sve vas volim. Evo shoutout za sve komšije, Parulo Hadži Popovan! Koliko krim. Ja, pa gledaj. Gledaj. Došao mi je Pera Detlić na rođen. Ja, evo nisam očekio, majke, ovo je baš ono big surprise. Ljubavi, izvini, ali ovo je bolje izrađen. Čaj se ljubavi. Stepanska, druži, gledam da vidi kako nas hapse, boraz. Mi je tjedan u centru Garnon. Ne, ne, ne. Ej, poslijemo se jebati, ajde. Pojebi, bit će tužo za rođendan. Ljudi, da, sve ovo lepo, ali sutra ću saznati da li je trudna, tako da nije vreme još za savlje. Brate, znaš da je? Ja sam imam pravo. Da vidim sad? Vidim Bošku što je snimio. Dim. Gdje sam? Ooooooo. I vraća to. Gdje sad, bežim na što me pogodilo. Dobar snimak. Lik snimio pozdrav, brate. Brate, ovo je novi kameraman za Baka Braz YouTube kanal. Hvala vam, braće, divni ste. Ne, hvala, brate, se zahvali. Što da pička nije došla iz Crne Gore, ono. Zna se, vidi se ko je pravi prijatelj, alo. Vidi se ko su pravi prijatelji, burazeru. Ja sam rekao te, brat, ti si Baki najbliži. Ako se ne pojaviš iz Crne Gore, pička si. Brate, ljudi želi su šivan vatrometom. Biće, dečak. A ne, trudno. To je taj najjači bio, tako. Dva nisu, ni ovaj, ni ovaj, dva nisu. Vidi ja nešto, brate, bio jadan vatromet. Vidi ja, brate, pa ja, šta ću da zaplačem na onu fušaru, brate. Da, realno. Realno, da je ovaj pucao. Znaš te, Mare, još rekao? Da se ne brukamo za Baku, najjači vatromet sam dobro da gledam. Buras, ništa nije ispucao. Hvala stavo. Vidio, dobro to, vidi se koliko ti je stalo do mene, Buras, hvala ti. Hvala majmuna. Alo, alo, rođač. Alo. A ne ujedaš, da si susro? Oh my god. Polis. Ja nemam ličnu kartu, sad ću da mi izlegitimiš, ovo me privedi. Bićemo privedeni. Večeras je večer kad ćemo biti privedeni. Kakav rođendan. Ko nađe aparat, baci aparat, ko nađe aparat, neko objavi i volao sam te malo. Izlazim za 10 godina. Da, Vuka. Do reče, poštovanje. Ja nemam ličnu kartu, majke mi, ali oni mogu da potvrde moj identitet. Ajmo da rešimo kako treba. Ima samo ličnu kartu. Znači. Dobro, znači, kakav rođendan, kakva turbulencija, za malo privedeni, ludilo mozga, znači ovo je bukvalno bolje nego bilo koji materijalni poklon koji sam mogao da dobijem, mada Rolex bi bio stvarno cool, ali ovo je top. Jel moguće da si uzela i otvorila i pojela čokoladice koje si meni kupila za rođendan? Pa da probam, da ne jedeš džabe ako su ružne. Hajde, pišaj, pišaj. Upalio sam i ovdje česmu da ju se prepiša, hajde. Daj još jednu čašu. Oj bože. Vidim da si baš žedna. Pi. Znate šta je Nikuša uradila? Molim vas, slušajte, izjavila je. Ja se budim i ona kaže, ja sam piškila. I ja kao, ha? Na test? Pa zaboravila sam. I ona kaže, pa ne, nego sam ono piškila jer sam zaboravila da treba da piškila. E da vidimo, da pročitamo upustvo. Kao nešto sam se zbunila i zaboravila i piškila. Tako da postoji šansa da test sad neće dobro pokazati. Bila sam, kaže, bila sam ošamućena. Postoji šansa da test neće dobro pokazati jer je najpouzdanije na prvi jutarnji urin. Dobro, znači ništa, ja treba da se ispiškim na ovo. Pa ajde, ha. Ovo je nešto, da, ako sam... Nedelja 4-5. Malo, ako sam... O, 5, solika 4 ćeš 5 plus, jao, bilo je ljudi, znate koliko dugo od nas. Jao. Nemoj ti sama da gledaš u test. Ja ljudi, evo, boli me stomak od nervoze, majke. Jao, ovo će biti najduže pišanje u mom životu, ono, jao. Pišite u komentarima ime deteta, kako mislite da treba se zove, koje je vama najbolje ime za bebu. Iz ono, ta beba će da postane čovjek, neće ono da ostane beba cijel život, tako da, za čoveka, najbolje ime. Ja Mejsa piše. Ljubavi, jesi gotova? Ko ostavila ga je? Ajde, obuci se, jesi obukla? Jesi ispiškila?
Pa ja sam malo, vidiš tu, i sad valjda idemo kraće vamo, ima jedna linija. Ne, ako ima jedna, sigurno imaš jedna. A čekaj, ako je jedna, znači ne. Ne, ako je jedna, nisam trudna. Ili ne pokazuje. Prvo, nisi trudna. Pa nisam trudna. Ljudi, želje i srećice rad! A čekaj, koliko traje to? Šta? Pa koliko traje to da test, da dođe do... Pokažu 5 minuta da ono začeka. 5 minuta, ja te gledam 2! Ljubavi, znaš je 5 minuta? 5 minuta u ovakvoj situaciji... Jao, 5 minuta u ovakvoj situaciji je predugo... Ja ubiću se što sam morao da jebim. Trebao da ostanem nevin. Šta je meni bilo da ja uđem s tobom u vezu? Ma šta je meni bilo uopšte da se ne zamonašim? Jao, trebalo da slušam oca, brate. Jao... Ne, ustani! Ja ne mogu da ustanim i dobro. Boli mi stomak. Jao, šta da radim? Ali šta se sa mnom dešava? Meni je danas muka bila. Obraćalo mi se. Pa bolje da si bolest, sad nego da si trudno. Nema mi reći se pojavlja druga crta. Pa nešto je mutno malo. Halo! Šta je? Jao, šta je? Jao, šta da vidim? Dođi. Pa nisi trudna? Pa nisam trudna. Ura! Kako je najbolje rođeno na svetu? Ljudi, svećice i želje rade, tako da nemojte nikada propustite priliku da poduvate i da vam se ostvari želja. Ja ne mogu da verujem koliko sam ja srećan. Ali ja sam bolesna. Ma ko te jebe, nisi trudna, to je bitno. Znači, ne mogu da verujem, sam mogu da provedem rođendan u zdravlju i veselju. Doduše, ja ću provesti u zdravlju. Pa ja sam bolesna. U svakom slučaju to bi bilo, pa ti si bolesna, ovoga, to znamo. To bi bilo to za video nas, da se svi da lajkujte ako jeste, ako nije. Subscribeujte se, postavite član unuka. No, ja ću instituciju na Balkanu. Ami! Se idu u sljedećem klipu. Ćao!